Kad sam došao u Naprednu stranku, u razgovoru sa vojnim ljudima stranke, sam rekao da mi neće biti žao ako ne osvojimo vlast, ali će mi biti veoma žao ako osvojimo i budemo isti kao ovi, znači kao sadašnja vlast, jer gore od toga ne može biti. Prvo što ćemo promeniti, to je odnos prema Skupštini, odnosno vođenje Skupštine, kao i odnos prema opoziciji. Ne može predsednik Skupštine sebi da dozvoli da pravi grimase i da ismeva odbornike za govornicom. Jer to je omalovažavanje Skupštinskog doma. Druga stvar je kod glasanja o povredi poslovnika. I pored toga što je očito prekršen poslovnik, jer moramo imati materijal za svaku tačku dnevnog reda, jer tako stoji u poslovniku Skupštine u članu 53. To mogu da vam pokažem, možete da zoomirate ako želite. Nažalost, kad predsednik Skupštine naredi odbornicima da glasaju da je mleko crno, oni tako i glasaju, bez obzira što crno mleko ne postoji. Ali ja sam siguran da ćemo se mi malo drugačije ponašati prema opoziciji, sa više poštovanja, i siguran sam da ćemo poštovati poslovnik kao najviši akt Skupštine. A što se tiče budžeta, on je skrojen isključivo potrošački i sa dosta elementa koji će biti u službi predizborne kampanje. Jedino gde smo nešto uradili, to je 50 miliona u cilju razvoja poljoprivrede. Mada mislimo da je to vrlo malo i u prvom narednom budžetu koji mi budemo pravili, bit će najmanje 100 miliona za tu namenu sa jasnom planom i vizijom razvoja naše poljoprivrede. Što se tiče sledeće skupštine koja je zakazana za petak, tu imamo par reči da kažem, i sada kao i na sve dosadašnje skupštine koje su razmatrale planove preduzeća, sva preduzeća su stavljena u jednu tačku. Tako da mi vrlo malo prostora imamo za svaku preduzeću posebno da kažemo bilo šta. Nažalost, to je njihova praksa da se prikriju mnoge malverzacije u tim preduzećima i mi tu ništa ne možemo. Mi se nadamo da će to drugačije biti u periodu koji dolazi ispred nas.